Olha que bom, somos Fima e dobro dose linda canal Masha Plays. Já sou Masha Plays, a data de morar aqui neste lugar, com o nível o Bruhevno. Ali pre nego da se bacimo na video, obavezno ostavite jedan veliki like i subscribe. I pridružite se našem Discord serveru. Tamo se svakoga dana družimo, igramo Roblox i snijamo videe i možda baš vi budete postali deo ekipe za snimanje videa. Također pridružite se mojoj Roblox grupi u kojoj možete naći preko 70 preslatkih outfita za devojčice. Pa hajde da krenemo. Trenutno se nalazim u parku i čekam advokata. Ovdje sam sa svojom decom, sa Ashley i sa... I kao što možete vidjeti, jako sam srećna zato što je juče Spike okrenula konačno da raste kosa. Svi smo mislili da će Spike biti ćelav, ali to ipak nije istina. O, mama, šta misliš o mojim dredovima? O, Spike, da li si siguran da su to dredovi? Pa, lepi su, Spike, jako mi je drago što je tvoja kosa konačno krenula da raste. Ali, pitam se gdje je taj advokat, do sada je trebao da stigne. Ali, mama, škola, zakasnit ćemo, djecu sačekajte, sigurno sam da će advokat doći iste sekunde. Mislim, potrebna mi je samo neka dokumentacija o njega, nije baš i bio koristan kada je bilo suđenje, zato što nije ništa uradio, ostavio me na cedilu, mislim, znam da nije imao dokaze i sve, ali opet nije trebao to da uradi. I jako sam sreća što je na kraju krajeva Ultras sve rešio, on je spasio ovaj dan, to jest jučerašnji dan. O, evo ga, advokat konačno stiže. Gospodine advokate, ovdje sam. Zašto vam je bilo potrebno toliko puno vremena? Da li mi možete objasniti? Mašo, dobar dan, kako si? Pa nikada bolje. Da, recite, da li nešto kojim slučajem nije u redu? Znači, ja sam taj koji će da ti pokvari dan. Da mi pokvarite dan, zašto? Da li idem u zatvor? Pa šta, pređite na stvar, niko neće da ide u zatvor, pa to je odlično, zašto me onda plašite? Ali će ostati bez mnogo para. Molim, čekajte, šta? Ko će ostati bez para? Otac od onog dečaka. Da, recite, da li nešto nije u redu, da li se nešto zakomplikovalo? Pa on ipak nije otišao u zatvor, molim, šta to kažete, ali on je trebao da ode u zatvor, dokazano je da je njegov sin zgazio Džinu, ne kapiram, zašto, kako? Unajmio je najboljeg advokata u Robloxu, kao i one programere. Kakve programere? O čemu vi to pričate? Da li možete da... Ma ništa mi nije jasno, stvarno. Najbolje programere kako bi dokazao da je vaš video lažan. Molim, ma kakve su to gluposti i moj video lažan? Kako ih nije sramota da dokažu šta? Da li oni to žele da slažu i da se izvuku iz ovoga? Da li je sve to moguće uz pomoć novca? Izgleda jeste i opet ćete morati da idete na sud za 2 dana. Ma kako je to moguće? To je čista nepravda. Ja tamo ne treba više da se pojavljam. Sve je dokazano. Odakle njemu pravo to da radi? Platio je kauciju. Molim, platio je kauciju? Od 1 milion robuksa. 1 milion robuksa? Znala sam da su bogati, ali nisam bila svesna da imaju toliko puno para. I odmah čim je pušten, zatražio je suđenje. Ali bez brige, ja sam tebi tu na raspolaganju. Vidjet ću sa Amadeusom da nađemo jak tim koji će da nas zastupa. Ti umeđu vremenu nastavi sa životom kao da se ništa nije desilo. Dobro, ma kako samo tako odlazi? Saopštio mi ove užasne vesti i očekuje da se osjećam kako? Normalno je da živim normalan život? Ma, neće to tako proći, imam ja savršen plan. E pa, deco, završila sam razgovor sa advokatom, tako da sada možemo krenuti u školu. Mama, šta to znači? Ma ništa, deco, vi to ne možete da razumete, ali u svakom slučaju ne piše mi se nikakvo dobro, tako da ću morati nešto da uradim povodom toga. Shvatate? Šta treba da se desi? Pa, desit će se ono što je trebalo od samog početka. U redu, sačekajte ovdje svog tatu, on će vas odvesti u školu, a ja moram odmah krenuti u realizaciju svog plana. Shvatate? O ne, mama, decu, nemojte ništa da se brinete, ja sam jako snalažljiva i pametna, meni ništa loše ne može da se dogodi. Tada ću pozvati Ultrasa. Halo, Ultrase! Evo
jeste, ja usto, kaži. Ultra se nalazim se u parku. Svaka čast, uši me sa decom ultra se morat ćeš doći ovde iste sekunde. Kakve sekunde, ne mogu ja spavam. Ultra se, moram nešto uraditi, jako je bitno i u pitanju je jedna stvar koja mora da se dogodi. Šta, deca, ne, ne znam da odu samo do škole. Nije. Ne, ne, ultra se, shvatit ćeš sve, mislim, da, možda i nećeš, ali nemam sada vremena da objašnjavam stvari. Hajde, ultra se, dolazi. Za dva sata možda? Ne, ultra se, sada. A dobro, ajde, krećemo. Ajde, ultra se. Ja moram nešto preduzeti u vezi ovoga. Sigurna sam da kada bude došlo vreme za suđenje, da će otac onog dečaka pokušati meni da smesti. On je sada besan i ljut na mene što je njegov sin uhvaćen na delu. I jedina stvar koja mi pada na pamet jeste da ga razotkrijem. A kako ću to uraditi? To ću uraditi tako što ću se ponovo pretvoriti u dete. Znam da je to riskantno, znam da možda ponovo mogu ostati dete, ali to je jedino što mogu uraditi kako bih razotkrila. I takođe, pita se gde se uopšte nalazi ludi naučnik. Mislim, ne znam ni da li je ovde negde u Brookhavenu ili ne. Pretpostavljam da ću to morati da saznam. Takođe, imam i posao učiteljica, što je jedan, pa recimo, jako veliki problem. Zato što ne znam koga može zameniti. Ali, čekajte, upravo mi je neko pao na pamet. I baš ću sada pozvati tu osobu. Halo? Da? Ovde je Maša Place? Da li me se sećaš? Da, jeste. Okej, imam jedno jako bitno pitanje za tebe, ali bih htjela da uživo razgovaram o tome zato što je jako bitno. Kad završila sa poslom? Aha, u redu. Da li možemo sada da se nađemo ispred bolnice ako nije problem? Možemo? Okej, tu sam za sekundu. Nadam se samo da će se sestra pojaviti. Mislim, rekla da će biti tu. O, evo je, vidim je. Zdravo! Dobar dan, Mašo, šta se dešava? Okej, morala bih da te zamolim za jednu jako veliku uslugu. Ne znam kada završavaš sa poslom ili sve, ali da li bi mogla kasnije da budeš učiteljica? Samo na jedan dan? Jaj, da, ja mnogo volim desu. Pa, da, verujem da je tako. Mislim, voliš i ljude, radiš u bolnici, tako da mislim da će ti se ovaj posao jako puno dopasti. Baš kao što si i meni dopada. Tako da ništa, ti se samo spremi, ja ću ti dati sada uniformu, ne moraš da se upoznaš sa decom, sve je to rešeno, samo uđi u učionicu i uči ih, važi? Ujej, super, e pa drago mi je da si uzbuđena zbog svog novog posla, nakon svog pravog posla, u redu onda. Nego ja sada trebam otići do ludog naučnika i da vidim da li se on nalazi kod svoje kuće, mada ne znam šta da očekujem, da li da ga pitam ponovo, pitam se da li još uvek ima svoje pruvete i sve stvari za... O, šta je ovo? A, njegova kuća se ovde više ne nalazi? Pa gde je ludi naučnik? Kako ću sada da ga nađem? Kako je moguće da ovde nema više nikoga, ma... Stvarno, bila sam sigura da je ovde bila kuća od ludog naučnika, da se nije negde možda preselio ili nešto. Mislim, nije mi baš najjasnije gde je ludi naučnik mogao da nestane. Mislim, znam da je bio u zatvoru i sve, ali kako da ga nema, a nemam koga ni da pita. Šta je ovo? Kakvo ovo mesto? Da li ovo gospođa živi ovde? Da li možda nju da pitam gde se nalazi ludi naučnik? Hej, ti! Zdravo! Ko ste vi, šta vam treba? Pa, vidim da živite ovde u blizini, ovde živa ludi naučnik. Pa samo da vas pitam, da li znate gde se on kojim slučajem nalazi? Da, znači, znate gde se on nalazi? Da li možete da mi kažete? Hitno mi je potreban. Moj muž... O, to je vaš muž! Ludi naučnik je vaš muž! Moj jedini muž! Pa dobro, verujem da ne biste imali više muževa, ali... Jao, i tako mi je žao, ali da li možete mi kažete gde je on? Mislim, vidim da živite jako težak život trenutno. Prokletom zatvoru je! Ma da li je to moguće? On je stvarno u zatvoru? Ah, užas, znači, sada moj plan neće moći da se ostvari. A zašto me vi to pitate? Pa, pitam zato što mi je ludi naučnik potreban. Da niste vi možda policija prokleta? Ne, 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 ja nisam policija, nego ludi naučnik me prethodni put pretvorio dete i sada mi je to jako puno potrebno, ali izgleda da on nije tu, tako da nema ništa toga. Vidi ovako, postoji jedan čovek
živi u Brookhaven šumi. I zove se šumski prdež. Skoro se doseli ovde. Probaj da ga nađeš! Hoću i hvala vam puno! Vidimo se! Pregledala sam svako živo brdo u Brookhavenu i nisam našla tog šumskog prdeža. Ovo je jedino brdo koje je ostalo. Sigurno sam da se šumski prdež nalazi ovde negde. To mi je jako puno poznato, kao da sam već negde čula za njega, ali ne mogu se sediti gde. Ljudi, da li vi možda znate? Ako znate, napišite dole u komentarima i tačni odgovor će dobiti srce na komentar. O, šta je ovo? Da li je ovo kuća šumskog prdeža? Gospodine, šta radite sa tom sekirom? Skloni se iz moje teritorije, za koga radiš, vlada? Ma kakva vlada, što pričate to? Iluminati? Policija? Ma gospodine, molim vas, ma nemoguće da ovo šumski prdež... Za koga radiš? Ne radim ni za koga. Ovo definitivno nije šumski prdež. Pogledajte kako živi, kao neki beskućnik. Ovo je neki ludak sa planine. Ma, gospodine, ja sam Maša Plejs. I da li mi možete pomoći da nađem šumskog prdeža? Oh, pa to sam ja. Kaži, šta ti treba? Pa, gospodine šumski prdežu, bio mi je potreban ludi naučnik i otišla sam do njegove kuće, ali sam saznala da je on u zatvoru i onda sam našla neku ženu iza njegove kuće koja se ispostavila da je njegova žena, to jest od ludog naučnika, i ona mi je rekla, pošto je njen muž u zatvoru, da dođem kod vas, da mi vi možete pomoći. Da, regularno. Dobro, sve po propisima. Šta vam treba? Imam eliksir za rast dlake ispod pazuha. Ma, ne, nije mi potrebno to. Vide tamo moj čempres. Jako dobar čempres, ali da li možemo samo da pređemo na stvar? Izvinjavam se, pa vama treba eliksir za rast ušiju. Ma ja imam uši, nije to u pitanju. Aha, u tom slučaju treba vam prdež u boji. Ne i ne. Da li možete samo da me saslušate? Treba mi nešto jako zbiljnije, a ne te gluposti. Trebate da me pretvorite u bebu. Mislim, ne baš bebu, nego u dete koji ide u prvi razred. Oh, lagano. Dobro. Evo ti, popij ovo. To ne izgleda dobro. Pa šta je to? Prdež od zmaja sa planine velikih mrava. Uj, ali ajde, ako deluje, dobro uzet ću. Nego recite mi koliko sam vam dužna. Ako možeš da me počešeš po leđima, samo imam neki gnoj što je me ujeo pauk čeda, a? Molim? Mislim, dobro, ako je to jedino što trebam da uradim, nije mi teško. Dobro je dosta. Uj, dobro je što je dosta. Stvarno ne bih mogla da izdržim ovde ni jedan minut više. Vaša leđa toliko puno smrde. Šumski prdež se odjavljuje. Dobro, u redu, hvala vam puno. Da li je to to? Ljudi, da li da popijem ovaj napitak? Da li trebam to da uradim? Mislim, ovaj šumski prdež baš i ne deluje profesionalno kao ludi naučnik. Mislim, ni ludi naučnik nije baš delovao tako, ali makar imao svoju uniformu i delovao je malo ozbiljnije, ne znam, da li da popijem ovo? Vreme je da popijem ovo. Ne mogu da verujem da ovo stvarno deluje! Tako sam srećan, sada mogu započeti sa svojim planom i ništa me neće zaustaviti. Taj mali klinac će biti gotov, ovo je njegov kraj, vidjet ćete i vi sami. Sada mu se ne piše dobro, nego naravno mislim da bi najbolje bilo da prvo pozovem ultrasa i da mu objasnim sve, kako ne bi bio zbunjen i kako se ne bi pitao gde sam to ja. Tako da, hajde samo da ga pozovem na telefon. Halo, Ultrase! Jeste, ko je to? Ultrase, tu sam ja, Maša Plejs. Svaka čast, šta treba, reci? Ultrase, pretvorila sam se u dete. Kako dete, šta pričaš ti to? U dete, prvi razred. Dobro, čak i stani, pa da, šta, ništa mi ne je jasno. Ultrase, to je duga priča. Moram da znam, reci mi, ali... Okej, ludi naučnik mi je bio pretvorio u bebu kad sam... Čekaj, ali čak i zar on nije u zatvoru? Pa jeste, ali to je stara priča. U svakom slučaju nisam mogla da ga nađem. I onda? I onda sam našla šumskog prdeža. Molim, koga? Šumskog prdeža, Ultrase.
se? Mog prijatelja! Šta, Šumski? Brdež je tvoj prijatelj? Mašo, kad sam bio u drugoj dimenziji, bro Kevena, njega sam upoznao, živjeli smo zajedno. Ali... on me je vratio kod tebe. Ali Ultra se, Šumski Brdež sada živi ovde, na brdu. Vratio se u bro Keven! Da, Ultra se! Živeće se nama, spavat ćemo u istom krevetu. Ultra se, da si normalno, nema šanse, on brdi i smrdi i ima gnojeva leđa. To je poenta, to je njegovo... Fuj, Ultra se! U svakom slučaju, pretvorila sam se u dete i sad ću razotkriti onog klinca. Pametno, da, Ultra se, nego da, nemam toliko puno vremena, tako da Ultra se, moram da krenem iste sekunde. Važi, Ultra se, važi, čao! I to je to, nalazim se ispred škole, odmah ću krenuti sa svojom misijom. Zdravo, dobar dan, ja se zovem Trešnja i nova sam učenica ovde. Ha? Wow, sigurno si slatka? Slatka, zašto bih... Da, i jesam. E pa Trešnja, sedi i priča nam nešto više o sebi. U redu, kao što ima ovde jedno slobodno mesto, tu ću i se... Zar ovo nije Ashleyno mesto? Hej, Spike, gde je Ashley? Ashley je bolao stomak pa ju je tata odvezao kući. Hej, zašto mi Ultra to nije rekao? E pa reci nam nešto o sebi, Trešnja. Pa ovako, ja se zovem Trešnja, imam 7 godina i upravo sam se doselila u Brookhaven. Živim na planini i tamo je jako lepo i nisam imala baš puno drugara, tako da bih želela da se družim sa vama. Bravo Trešnja, pa hvala vam puno učiteljice. O, šta se dešava ovde? Alo, ti sa 3 dlake na glavi, zašto napada Spajka? Kaže, smanji ton malo prema meni, ajde paljba odatle. Šta? Zašto ga tera sa njegove klupe? To je Spajkovo mesto. Ovaj put te slušam, a sledeći put neću. Ha? Šta se upravo dogodilo? Da li će on sedeti baš pored mene? Hej, Trešnjice, sada možemo da budemo blizu. Dobro. E pa, deso. Nadam se da ćete se lepo družiti sa vašom novom drugaricom. A evo vama jedan kratak test. Iz matematike. Imate 10 minuta da ga završite. Ma da li je ovo moguće samo što je postala učiteljica, a već želi da deci daje testove? Moram da smislim neki jako dobar plan što se tiče ovog deteta. Njegov tata nije dobio nikakvu kaznu. A kao što vidim, nije ni on izbačen iz škole. Kakva je to nepravda? Morat ću da ga nateram da sve to prizna i ja ću sve to morati lepo da snimim. I to će mi biti jedini dokaz, bez toga neću apsolutno ništa moći da uradim, tako da moram da se zbližim sa njim. I nešto mi je savršeno palo na pamet. Učiteljice, ovaj test je jako, jako glup i vi ste jedna jako glupa žena! Wow! Trešnja, kako te samo nije sramota? Osjećam se loše u vezi ovoga, ali ovo je savršen plan. Bla, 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 bla. Istina je, ovo je odlično, ovako ću se jako brzo zbližiti sa njim. Vi ste jedna jako glupa i ružna žena. Znao sam da će ovo upaliti. Vas dvoje, odmah kod direktora. E, baš neću. Da, baš nećemo, da. Wow, ti si tako cool. Moramo da budemo drugari i da zezamo sve u školi. Da, morat ćemo to da uradimo. Evo ga stiže direktor. Vas dvoje, odmah polazite u kancelariju. Hajde, moramo da poslušamo direktora. Mislim, tamo da izađemo malo sa časa jer je tamo tako dosadno i glupo. Ko još voli da sluša nastavu? E tako, evo vam ih ovde. Naravno, evo odmah. Rešite ovo. Kako vas samo nije sramota da se tako obraćate učiteljici? Ma kakva učiteljica, ko još nju voli? Wow, stvarno, niko je ne voli. Ako ćete tako da se ponašate, dobit ćete kaznu. Morat ćete doribati ceo auditorijum. Sve je bolje nego da gledam onu glupu učiteljicu. E da, tako je, da, slažem se sa time. Evo metle i idite na posao. Hajde! E pa novi druže, da li možeš da mi kažeš nešto o sebi? E pa tata mi je bogat i mogu da radim šta poželim. I niko mi ništa ne može, wow, to je tako cool. I još me se svi boje. A ti? Pa ja volim da zezam drugu decu i jako puno volim da zezam učiteljicu. Wow, da, oduševljen si, zar ne? I ja sam se oduševila sa tobom. Kao i ja, da, bukvalno
smo isti. Nego, reci mi nešto si uradio što je jako, jako zlo i strašno. Jednom sam zapalio kuću. Aha, pa to mi se čini kao da je bilo jako, jako davno. Da li možda mi kažeš nešto što se desilo skorije? Naprimer, nešto od pre 2-3 dana možda? Znaš šta sam uradio? To je to, sad će da prizna, sad ću izvaditi telefon i snimit ću ga. Ajde, reci, slušam. Nekoliko dana sam... Da, reci, slovno, hajde. Iskakio sam se na sred Brookhaven i neka baba je zgazila u to. Ma dobro, nego mi reci nešto sad što se desilo jako skoro, što je bilo jako zlo. Baš nešto što je onako bilo previše zlo, shvataš? Da, reci, šta se dogodilo, brzo, kaži, hajde. Imali smo izlet na farmi, aha, i reci, dobro, nastavi i... Slušam, hajde, reci, brzo, i hajde, samo pređi na stvar. Direktor, hej, vi, ma ne, sada da dođe, bila sam tako blizu. Šta to radite? Pa čistimo, da. Ajde, idite da čistite salu. Deca uskoro imaju čas fizičkog. Sala mora da bude čista. Ma dobro, ajde, idemo da čistimo tu salu. Ovo je bilo tako blizu, samo što nisam uspela. Zašto ovaj direktor morao da dolazi baš sada? I reci mi dalje. Šta? Pa nastavi mi onu tvoju priču od malo pre. Šta si to toliko zlo uradio? Aha, pa otišli smo na izlet i onda... Onda šta, reci, hajde, kaži! I onda se desilo nešto neverovatno. Da, šta se desilo? Hej, vi, nema priča, ma daj, ovo je drugi put da me neko prekida. Treće, ti čisti gornji del sale, ti donji. Ne mogu da verujem, oni ne shvataju da ja moram da dobijem njegovo priznanje ili sam gotova. A znam, sad ću da napravim jednu ogromnu glupost i onda ćemo zajedno da pobegnemo napolje. Kada izađemo, on će meni sve da prizna. Šta mogu? O, lopta? Okej, palo mi je nešto jako dobro na pamet. Sad ću gađati učiteljicu s ovom loptom. Sad ću je pogoditi. Haja! To je to! Verujem da sam je jako pogodila s ovom loptom. Hej, ti! Pošto si mi najbolje prijatelj, imam jednu ideju. Hajde samo da pobegnemo odavde. Da li vidiš kako sam glupost napravila? Ne želim da ponovno završim kod direktora. Hajde, brzo, dođi! Hajde ovde, napolje! Wow, ti si tako cool, šta si to uradila? Pa jesam, nego ajde pusti sada to, hajde da nastavimo sa onim. Imali smo neki izlet i otišli smo do farme, dobro i? I kada smo tamo otišli, znaš šta sam uradio? Ne, pa šta si uradio, reci mi. Onda sam ja uzeo... Šta si? Šta je ovo, neki auto? Kao za kidnapovanje, šta se dešava? Ne, došao mu je otac, ne, zašto? Ali tata, rekao sam ti da ne pričaš ni sa kim. Ova moja mnogo cool nova drugarica. Gospodine, provera. Jasno, šefe. Čemu oni pričaju? Beži bre od mene. Šta radi tu? Pa se dešava za... Ne, poznala sam ponovo Marshall Place. Kako ste ovo uradili? Znao sam da nešto ovdje smrdi. A sada još imamo i dokaz. Ovo neće dobro proći na sudu. Iskorišćavate moje dete kako bi vam dalo informacije. Dobar pokušaj, a za sada s Bogom. Dobar pokušaj, ali jako glup. Ma da li je ovo moguće? Tako sam bila blizu. Fuj, baš si ružna i mrzim te. Ma idi beži bre, ajde. Ćao. Neko me zove? Halo? Maša Plejs, ja sam ovdje. Utra se, da, reci. Jako loše vesti. Slušam. Suđenje je odmah sutra. Neee!